Pozdrav ljudi, dobrodošli na ovoj epizodi, to jest u novi serijal. Ovaj serijal sam već bio na kanalu jedno vreme, ali ja taj je da kažem da će ovo da bude kao druga sezona Minecraft preživljavanje sa shaderima. Tako da eto, možemo da krenemo. To jest, ja sam igrao malo dok sam namestio sve za snimanje i ovo. Kao što vidite, istrošio sam ove butkice i ubio sam jednu ovcu. Tako da, ono, super, ja mislim da su ovi shaderi onako pa okej za igranje i FPS mi nije loš, snima mi smo 30 FPS-a taman za snimanje. Tako da eto. Vidjet ćemo na što će audio da liči i ovo sve ostalo. Kvalitet videa i to, ma da trebalo bi sve da bude dobro. Za početak ću ja da samo da skupim ovako drva i onda ću da idemo u mine. I ovdje ćemo da se baziramo, znači ovdje ćemo sve da radimo. E sad, vidjet ću koliko ću moći da igram ovo u stvari. Koliko ću moći da snimam. Pa ono. Ako me zamrzi da igram, jebi ga. Kao prošli put kad sam snimao. I to nisam ja snimao, Mate je snimao. Pa je prestao da igra i onda propao onaj svet, mada nije mnogo uradio. Ali eto, već kad igram Minecraft i imam shadere, što ja ne snimam. Sad ću ja da napravim plankove, a mi smo u neki različit biom baš. Da li od svega, ma neću, od poleća. I onda ovako. I štapovi. Prvo pickaxe i onda možemo da idemo. Jao, štucam, kako? Samo ja da odredim neko mesto. Da, vidite, mi smo ovdje na... kako se zove to? Imamo... Koje je ovo? Ništa, ajde ovdje negdje ću da se zakopam za početak, pa ćemo već... Ja mislim u sljedećoj epizodi da pravimo dalje. Da nije malo, možeš da se desi da je Minecraft malo prejak. Da smanjimo negdje tu. Da se ja čujem. A da, meni treba, dobro, samo 8 kamena da nakupim. Tako da ja mislim da će da bude dobar ovaj serijal za sad. Pošto ću, istraživat ću i sve, je gradit ću dosta. Samo da vidim da li ću moći da održim, da snimim barem jednu epizodu u 2 dana. Želim da napravim malo uglja za baklje. Tako da ono bude... Da možete da vidite vi nešto, verovatno sad ne vidite mnogo stvari, ali sad će da napravimo baklje. Idemo na dole. Mislim, ova epizoda će da bude dosadna kao i svaka prva epizoda, ali jebi ga, od negde mora da se počne. Ali ono, sad i komentari će da bude loš, jer dugo nisam snimao klipove, znači samo sam live-ovo i to, tako da dok se malo priviknem na snimanje klipova, to treba će mi malo vremena, jedno, 2-3 epizode još. Tako da, eto, bit će mnogo loš komentari, to i sam vidim, ali jebi ga. Ne znam o čemu uopšte da pričam, eto, trebalo bi sad kad snimim ovaj klip, pa onda odmah da pravim live. Mada vi ćete live već da gledate kada ovaj klip. Live će da bude pre klipa i to dosta pre klipa, dobro. Tako da ono, lagano idemo sad na dole. I ovo to ovdje pickaxe. Čekaj pre.
mislim, bit će loši gameplay, da. Jer... No, čak i bakle da napravim. Ne, neće se spojavati. Ajde, sad manj idemo. Daj Bože, nađem malo Irona u prvoj epizodi, tamano odmah. Eto, ovo prvo epizodi će da bude za majnovanje, pa ćemo u drugoj već da krenemo neku kuću kao da napravimo početnu, nešto malo. Čisto da ne budemo 5 epizoda u steni. Nego da se pomerimo malo odavde. Čujem zombije ovamo. Levo negde. I skeleton je tu, fuck. Samo da ne umremo u prvoj epizodi, ajde već. Tamo peta, šesta i može jedan put, dva put da se umre, ali sad u prvoj ne bi bilo baš poželjno. Treba bi da postavim ove bakljice na više mesta. Inače ovdje ima da bude mob spavner, a ne mine, ako sam ja blok. 30, dobro. Imam još na dole. Naravno idem i kad već majonujem odmah, ako uspijem da nađem i diamond, da će da bude super. E sad možda ja budem i pravio neku kuću, možda idem da nađem i pustinju, pa pustinju, u pustinju da pravim kuću, mada vidjet ću već, isplanirat ću nešto, mada na gdje ćemo da idemo i kako će ovo da se razvija nadalje. Što nemam o čemu da pričam, znači to je najveći problem sad u ovoj epizodi. Ja ću da igram i to sve, ali samo da ćutim cijeloj epizodi, to neće da liči na ništa. Da. A da pričam neke gluposti, nešto, nemam pojma, to tek na ništa neće da liči. Tako da ne znam, to jedino da kad bi ovako za epizode imali, mada ko će to da piše toliko pitanja, bok te maz. Tu su mobovi, baš ih ima dosta, čujem ih ono... Sve ne znam da ćete vi da ih čujete, mada verovatno nećete, ali ne vezi. Ja, noć, ajde vidimo kako ovo izgleda. A, super. Čekaj, možda uspijem neki thumbnail, ali gdje je mjesec? To. Ovako. Tako, thumbnail, imamo thumbnail, to je to. Sve odmah da rešavam u epizodi i thumbnail i sve, da ne bi morao poslije da ulazim. Ja se nadam da neće smetati tako ako zastanem nekad, uzim jedan screenshot. Za tamnije. Dobro, trebalo sam možda preko dan da uznam, ali ok, bit će i ovako dobro. Pošto već imam shadere, tako da je ono super. Ja vas čekam da krenem ovo da editujem, da vidim na što će da liči audio preko ovog programa. Mada trebalo bi da bude dobro. Radio sam jedan test, ali to je bilo kratko što sam snimao. Već smo do bedroka došli. Ništa, majmo na 10. blok i idemo da majmemo malo. Morao sam da pauziram na sekund, da proverim nešto, ali sve je okej. Mogu sam ovu hranu barem da ispečem, da mi ne stoji ovako u inventaru, ne znam, sad ću gore da izađem. Ja sad ja ne znam koliko epizode da budu, otprilike oko 10-15 minuta, ja mislim da mi je bilo taman.
da ono, vidit ću. Uvelj, to je to, ne moram da pečem drvo više za baklje. Izaš pored. Ok, pa ova prva epizoda nije baš toliko loša. Samo Iron, kad bih našao u prvoj epizodi, bilo bi super. Zamislite Diamond u prvoj epizodi. Kako bi to bilo dobro. Našao neki cave sad, da li bi dobro da se odmah istraži. Pošto vidimo što da radimo u epizodi, a nisam ovako da kapam. Evo ga Iron, to je to. Super. Znači, pa ova prva epizoda uopšte nije loša. I to gleda koliko Irona. Koliko imam? 8 komada, pa dobro. Ovo uopšte nije došlo. Fuck. A da, taman gore da idem da ostavim ovaj ugalj i da ispečem ovu hranu. A dio, već imam jednu vunu, super, sad idem malo, sad ću da idem u stvari napolje, da napravim jedne makaze i onda idem da pošišam novce, da imam krevet odmah u prvoj epizodi. Da ne bih morao poslije da tražim novce, pošto ih ovdje ima, vidio sam ih dosta, dok sam testirao snimanje. Da, ovo dva ću da iskoristim za bak. Tako. Ja hranu ću odmah da pojedem. Da napravim odmah jedan mač, za svaki slučaj, čisto ako me napadnu ovi napolje. Ok, nisam napravio makaz, tako, i odmah čest, ovo je jedan veliki da napravim, tako. Će kamen gore da ide i ovo će dole. Odmah ću da krenem da ređam stvari da ne bi posao ovo bila u haosu kao obično što bude. To jest vuna je nekako od mene. Ko je sad to deo? Ujebute. Tako, odmah još jedan achievement da završimo. Ali sad noću ne mogu ništa da vidim, tako da moram se čekati dan. Samo da vidim. Već imam 3 steka cobblestone, jao majko. Rotten flesh, daj to da se napunim. Da se zahilam. Tako. Evo ga dan. Su makaze kod mene? Jesu. Da provam da nađem
Stupidi pile. Uuuu, tako. Samo malo da vidim na kakvom smo mi to mjestu ovdje došli. Gdje smo se spavnu, ono krave, da? U evo ovdje. Ja mislim da već imamo za krave, to je to. Ja, to je to. To jest, neću da ih ubijam. Pošto ću odmah da napravim, samo da vidim jel imam tu. Ima voda, ima sve. Ima i skeleton, boga mi. Neću da ih ubijem zato što želim da napravim farmicu odmah. Za... Vit i to ostalo. Što će nam biti potrebno za... Priželjam sam vam gdje to mogu da napravim najbliže do... Evo ga ovdje već. Dobro. Napravim jednu... Jedan hole. Ne, 3, 2. A treba će mi drugo. E sad možda ja budem igrao i između epizoda, ali... Verovatno ću više... Dela ostaviti da ide za epizod... No. Za epizodu nego što ću igrati van epizode. Ajde kreve da me napravimo. Ovako. To je to. I kreve tu prvoj epizodi, pa ovo ja mislim da će da bude dobro preživljavanje ako ne bude baš najbolje. A teško, kad god kažem da će da bude najbolje, onda ispadne najgore moguće preživljavanje. Ja snimam već 17 minuta i 16 sekunde, dobro. Da postavim krevet i ja mislim da je to to od ove epizode. Da, to ovdje ćemo da završimo ovu epizodu. Tako da... Vidimo se u sljedećoj. Lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal i pozdrav!